ste Arapi Stigo Hugo Boss. Dobrodošli na moj kanal Raja sa Balkana. Trenutno je 1 sat i 15 minuta. Ja sam se tek probudio. Spavao sam dugo, nešto sam sanju. Nisam dobar, sada ventila. Sad ćemo ustati, idemo malo prohoda, idemo gdje smo, šta smo, no, da se lociramo. Pa ćemo onda malo ugrad, malo hodat, to je, evo nisi kak dobar. Da nam ne dužim video, ovu kursa se idemo opred zube. Znate, malo pa moram ići kod snahe gori, malo da je se samo, da nam napravi kafu. Znači moramo da perijemo zubiće, da se ne bi pokvarilo. Manje je bruta. Samo treba zubi prati, ništa više. Završili smo. Prali smo. Znači idemo Rajar sad na kafu. Pijemo kafu kod snahe i beke. Juče ja kupio kafe, nije imala kafe. Sad ćemo znači da izezamo malo. Jeste spremni? Niste. Mojna bruda, tu smo da se zajebavamo. Česte Arapi, stigo Hugo Boss. Šta ima Arapi? Gledaj Arapa, ovo je. Gledaj, to si isto tela izbala. Gledaj, Junduga. Pa je pa ostao prav kaf, ba jebote, a ustao tek rana mi ne date ni kaf. Nije mi popil davno kaf. Gledaj, brozer. Česte, Arapi, stigo Hugo Boss. Gledaj, rođak, gledaj. Čest, brozer. Samo još, gledaj, jedu stavi tamera, boj debela, gledaj. Čućemo se kasnije, ovdje smo mi malo da pijemo fuka, a? Ja, gledaj snahe tamo, gledaj snahe, evo te, gledaj. Ona pravi neke tamo kafe, ne pojma, eto, jeste vidjeli? Ja došao ko snahe, svoje ona me tjera, ode, kaj idi donesi drva. Drva, kaj rođi, donesi smršaj, malo obri bradu, kaj. Evo te, fes. Gledaj rođenu, gledaj rođenu. Joj rođeni, kad sad, znači kad krene u Iljaš, znači kad se počne oprospat rođu, neće nam biti donac, gledaj. Da, rođeni, znači tu su bicepsi, tricepsi, kvantiteti i lipcepsi. Sve živo. Samo žive treba. Čuću vas kasnije kad budem pil kafu. Došla kafa, rođu. Gledaj kafi, gledaj kafe jebute. Gledaj kafi, nes kafa, 3,5 marke. Oj, znaš ti šta sam, ja sam 3 dana radio za 3,5 marke, znači da kupim oni 10 komada. Znate vi to. Znači sad ćemo poput kafu ispoš cigari, ode smo u Zenicu. Motherfucker. Evo nas posle nekoliko sati, znači sad je 3 sata, znači ja sam pio kafu. Evo sam i sjedao, igrao igrica, sve što sam radi znači. Sad moram u WC, idem. Primo u kosu, znači nisam je pravo bajram rođeni, znači, bož. Znači, valja se rođu, malo da spremi, ja rade, moj. Kad izarimo vani, malo da... Čim to lotre, majne libe, gust, havanja, ne tole vitecu, to je... Majne bičeru, fakeru, veo sobe turba, u sedam etila, gdje i... Majne bruta. Možda bi mala loša kvaliteta ovdje jer snimam sprednju kameru, znate, nije zadnja kamera, ali nije vezi, to je to, mene bro da vas motke za to, viš, to ti to, bratska moja šama još, joj, kad se, znači, sad kad operim, kad se istuširam, ima da gorim, znači, ima da sijem ko zlato, ko da baje, motherfucker, čućemo se kasnije, mene bro da. Jedan WC zauzit, znači, nema mjesta, mat, bag, period, ili nešto, haljim. Ljubije si, znači sad ćemo u drugi WC. Ovo ono kokoško, znači da se malo saperi rođu. Moj ne pruta. Sad ćemo da se malo kupamo. Čućemo se kasnije. Kasnije ćemo se čuti. Vraća se rođu, znači. Nema vode topli. Jarane. Pa ima da me nema. Valja se hladnom sad kupan, nema vremena čekam da se ugrije voda, mati moje. Sad hladnom kad se dernim ruđu. Pa ima da mi se smrznu
Malo mi rekao šta. Ljubite, brat, moj na bruda. Aha. Mnogi se pitaju kako je u mene frizura, tako stoji, znači, kaj, čime mažim ovo, ono, i sad što se saprim, znači, frizura je gori. Biki kokoško, valja sad. Sad ruču, znači, perim, znači, mene perimo, evo, te sad opluko s hladnom vodom ruču, znači, nisam dobar. Sad palimo, znači, ovog Mercedes, znači, 3.0 diesel, formatik, biki, 4x4. Znači, ne ima tako. Rođo, vždi ovaj Mercedes, čućemo se kasnije, ovdje se malo igrati s ovim Mercedesom, znaš, dok nije još spao snijeg, motherfucka. Znači, rođo, suha, ko se vajač, blista. Rođeni moj, znači, tu mi nakač vibak naraste, gledaj, isto mač malo. Znači, isto od Đorđeva šnicle. Pegi od nje se pravi ti sosa, vruno, zna. Znači, momak je spreman, znači, da ide u grad. Znači, spreman, spreman, ali ja još rano, znaš, moram malo se... Češljat, moram ovo brad sreti, ali neće sad sreti, ja mrskam. Znači to moram ovako fino, lagano raditi. No, ono, da budiš dobar ko ljep. Rođe napravi frizuru, beki, malo nešte. Malo sam počešljio brade, znači čekam sad rođaka da on se tamo spremi, ne znam šta će već da radi, pa idemo, znači. Pravac, Beč, Sarajevo. Oh yeah, čućemo sa ljubivo brat. Ima još rođenog, znači čekat ćemo ovdje, znači jedno 7 dana, 8 maraka, 5 govana, jebimo tita. Znači prije 5 sigurno nećemo moći izaći, dok ona završi, ja umru, znači zaspo sam ovdje, pa ćemo se čuti kasnije, ljubi vas brat. Znači, eto, ne znam šta da radim, previše sam ljut. Znači rođeni, sad idemo da se spremimo, haos, V8 Turbo, moj rođeni miriši na... Gucci gang miris, jaran arapski odruži, oje, oh čućemo se kasnije, znači da smo malo da se spremaja, papaja, nikada u životu ne možda dobiješ drugu majicu. Čućemo se kasnije, imam ljubim vas brat. Daj mi dva majicu, što si me naprskao. Mene rođakove, evo jedno 7-8 dana je prošlo od kako nismo tu, ja i rođeni smo spremni za put, oje, oh malo se mirisova, prepoznat sam po mirisama, dobrim haos. Cure voli da se mirišu, ja ne volim po pupku da smrdim. Ćao, čućemo se danas. A sve mi miriše na nju. Evo idemo, znači, house, ili još 9 ventila, 7 evra, sjedamo u moju limuzinu, malu malecku limuzinu, 1.9 TDI. Majne bruda! Čućemo se kasnije ako Bog da. Ovdje smo jedan džir baciti 7 dana, marak. E, momci moji dragi, onaj... Htio sam vam reći, kad smo kretali na mirsome s arapskim mirisom ruža, to bolje da se napršćete sa osvježivačem zraka, onaj od dvije marke, nego sa tim. Znači, smrdi na kilometar. Od ruže. Znači, pošto mi je to učinio, ja sam ipak taj miris ponio da napršćem auto. Prošli put kad sam naprsko morao sve filtere mijenjati. E, idemo i sad. Znači, stali smo sad ovdje, znači voz. Nema goreg prelaza, pružno, znači u životu ni ovo nisam vidio. Ovo je nepismen čovjek radio, znači ovdje kod Dijani, ovo je Viljaoš pružni prelaz. Znači u životu goreg ja nisam vidio. Braćo moja, ja ne znam šta je ovo. Ali nema veze, sačekat ćemo sad malo, znači idemo provozac jedan krugić ovdje, onda smo na kafu da pijemo, da ne bi bilo copy paste malo na. Ana, idemo kafu da popijemo rođak gdje nam radi u jednom kafiću, pokazat ćemo vam taj kafić fino, et, snimit ćemo neko da znate gdje nas možete naći najviše. Ovaj, kako se zove, da smo malo se ispričamo s rođakom, tako zvaćemo možda neke prijatelje, možda budu s nama, možda ne budu, ne znam. Što se tiče auta mog, auto će biti snimljeno nekad, sad vam neću odavat koje je auto u pitanju, znači nek bude tajna. Jednim povodom kad vi stjednete, kad budete pisati komentar, hoćemo da vidimo tvoje auto da nam ga predstaviš, ja ću ga predstaviti. Za Chevrolet. Ali sad ništa. A za Chevrolet, ako Bog da, vidjet ćemo za... Nisam siguran još, ali snimit ćemo ga uskoro da vam ga predstavimo. U radovima. Ja, trenutno u nekim radovima, malo je odšlo nešto pa smo ga kod mehančara odvukli. Eto tako, čućemo se poslije ako Bog da kad uđem u kafić, ljubi vas brat. Ha, sve osobe turbo jebim. Znači ugasli smo auto, izlazimo iz auta, znači ko, sad ćemo leti ko hađi alagač pravac. Znači. Trenutno idemo, znači u kafić. Kafić se zove
Alibaba Nargila Bar. Sad ćemo da vidimo i gdje nam je rođeni. Ako bude kakvi raje, sad ćemo ugasiti. Znate da ne bude šta, da ne bi neko dobacio ovo. Čućemo se. Šta si, momake? Šama, još. Gledaj rođenog, gledaj rođenog tu. Čest braca. Gledaj rođeni, je. Čest braca. Šama, još, braca, boj. Dobar. Dobar, tako i. Dobar, evo nas, rane, boj. Malo snimatelj, ovo, ono, pa za on, haos. Dobar, tila. Rekod smo malo rođenog da zajebajemo. Znači, Nargila Bar, Alibaba. 7 ventila, 8 dana, 5 evra. Majne brudava, smatu gezakt. Gledaj lijepo, gledaj lijepo, rođeni. Ovo je moj rođeni, gledaj, gledaj, gledaj. Gledaj, gledaj, džes, majne bro, džes. Šama je ođe rao, džes. Joj, sedam, da, da, hele, da. Joj, brat, boj, dam kafu napravi, da popi, da, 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 ljubi vas, brat, čućemo se kasnije, malo ćemo sada pričamo, da serimo, da jedemo, nema veze, haj, čao, čućemo se, ljubi vas, brat, tvoj, moj, nema veze, gledaj lijepo, gledaj lijepo, da pravi kafu tam, znači ima da se useremo svi od kafe, znači crijevo ima da prorade ko crijevo u kući, nema veze, čućemo se 7 dana, 5 evra, čekamo možda da dođe neki, još neki havre, haver, čućemo se, čuj ovo konje, jebem, titita. Ovo je kad se ljudi svađaju, znači oko kafe, znači mora jedan uvam plat kafe, ja neći, moli se, ja ne znam šta je, ja ću popudali sa njima, znači, ne znam šta da mi prasim, gledaj, neću platim, gledaj ti svađaju, ja ne znam šta da vam kažem, ovako mi je svaki dan, znači, prolazim kroz ovo, znači, nije dobro, gledaj, sve, šta Marka radi, kafa ja radim, gledaj ti svađaju, to će se pobiti, ovdje počeš se vješati, ja radim, ima da se usakate ljudi. Ali ja molim, neću platim kafu, molim te platiš kafu. Nikad žlosku. Bože, sad ću, ja ne znam šta je. Konje njenja neš, dobiješ, molim te platim kafu. Pišite dole u komentara šta da im radim, molim te. Ja ne znam što koji dalje. Ja nikad zemcu išao. Šta da radim? Nikad, nisam, nisam nikad. Aj, mati moja, postanite malo, halo. Neću, šut! Neću, nikad platim kafu. U pitanju, znači ne pitajte i ništa, Boga. Nikad platim kafu. Znači ovo je ludlo. Nargila Bar, Alibaba, evo, znači tu smo uvijek, znači sjećemo, pijemo kafe, pušimo cigare. Nemoj, ajde, neću nikad ljubiti, nikad! Evo će da se ljubi, gledaj pedera, to sve prema peglom po glavu, halo! Neću platim kafe! Ja džerzova, evo, tita. Halo, magarac. A Bože, sačuvaj, čućemo se kasnije, ja ne mogu više ovo da slušam, ala. E, ljubi vas, brat. Znači, otvorili smo vrata i imamo šta znači da vidimo, tu je magla, znači, ja ne znam šta da vam kajem, veo sam bi turbo je magla, znači ne vidiš ništa, mada se vidi na kameri, tu je Krla brat, znači ovo je najjači frajer u ovom gradu, ovo je moj brat, znači jedin, on će biti glavni, znači na kanalu, ovdje, znači kaj je Krla brat, Džala, Buba, Koreli, ovo ono, šajze, majne, gajze. Svaki dan, bit će vlogova 650 eura. To, brate moj, znači svega će da bude 7 evra, znači mi sad idemo kući, imamo, misli nećemo kući, još imamo posta nekog da završimo, znači morat ćemo da odjavimo ovdje vlog. Da čipujemo za nećemo dan. Nećemo moći onaj sad snimat, valjda se nećete ljuti na nas, znači, ali nema veze, hajde, bit će ako Bog da vlogova opet, uskoro snimamo jedno auto, zanimljivo malo, GTI je u pitanju jedan, ali pogrešno ćete skontat koji je GTI, ali hajde, nema veze, znači, evo ga rođeni dolazi, znači, Amel, gledaj rođenog, skreće, znači ulijeće ko Schumacher, jebem u posu. Znači sad, čućemo se, ako Bog da ljubi vas, brat vaš, like, share, subscribe.